Novogodišnje. Novogodišnji luk kreiramo sada, trenutno. Ajde, kako sam ja dobro na ruku izvukla. Pa da, vidi kako može malo samo. A, moraš malo da ga za... A ja sam mislila da ćeš manje srce nad sve. Imam lijevu ideju. Koju? Saš ti ovo sjest vam do mene? I da zalijepimo, ja. Da. Podebljaj ga onda, Jackson. Jao, ljubavi. Sijaš kao milion. Čekaj. Moraš fino da zalijepiš glavu, lijevo. Hajde. Priš. Ne moram da vidim. Dosta. Tomorrow. Neće, nikad neće biti gas. Ćao ljudi, novi vlog. Započinjemo ga, evo nas ispred Mepasa. Došla je Jayla u Mostar jer večera ima nastup u Cube-u. To je treći put, jel tako? Treći put Cube, da, ja idem svaki put nam bude pare, dobro? Šta je sa semaforom? Ne radi, znači možemo. Polako, samo ti nas navigiraj sjeko. Uglavnom, krenuli smo da kupimo neke štiklice, ako možemo naći. Ne postoje. I ne postoje otprilike to što je Jayla zamislila. Nema. Da, otićemo još do jedne radnje za koju znamo da ima koliko toliko izbora. Jer inače, tajna, imam 100% Ma, ne znam koliko pari obuće. Tako je. Dvojno si na nastupima. Da. Zato što kad krenu da vas bole noge, ne razmišljate ni o pjevanju, ni o čemu. I onda ja samo želim da zaplačujem i da odem. I da se izujem. Da, i da se izujem. I onda sve to što sam ja lijepo kupovala je palo u vodu. Znači, trebaju nam. Da neki... A radi lovaj se? Ne radi. Znači, mi trebamo da prijeđemo kako hoćemo. Znači, auto ne znači. Da, idemo prijeći bezbjedno cestu pa se javimo. Došao na kafu sa sestrama. Kafa sa sestrama. Borimo se ja. Ja mi sa tim ulogom. Na to zna. Pa nizam baš. Potraga završena, štikle nisu pronađene, nažalost. Džaba, sve smo pritražili. Mislim, ne znam ja toliko prodavnica ovdje, ovo što sam znala smo obišle, tako da ništa. Neke koje su već bile u upotrebi se koji idu večeras. Da, standardno. Samo ide. Znamo da me onda makar neće zaboliti noge. Ako ništa. Za garantovanje. Super, bar nešto. Uglavnom, Džaba ide sada da spava, ja idem u treading bar na frizuru. Ili mi ja kasnim treading? A ti ćeš u 8 sati u treading, posle probe. Uglavnom, eto, evo nam je Dina. Uvjeri se parkirati. Uglavnom, to je to, ljudi. Vrijeme je toliko lijepo. Pre vruće. U Mostaru, ja sve poznajem, mislim da se sijam. Nika smo s vama izašli, nika se nismo vratili, nismo na stari most otišli. Yes. I ljudi, stigla sam od Reading bara. Imam još 3 minute do svog termina, pa rekao da se javim na brzinu prije nego što uđem, jer pretpostavljam da je unutra ludilo mozga. Obično ovako pred praznike je uvijek ludnica veća nego inače. Danas radimo keratin. Prošlo 15-20 dana od zadnjeg puta kad sam bila, tada sam radila samo preliv, tako da je prošlo dovoljno vremena da sada odradimo i keratin. Mislim da je prije nekad keratin rađen na neki drugi način i znam dosta raje koji nisu zadovoljni keratinom. Kao da im je to uništilo kosu, međutim meni je Leila objašnjavala da je to zapravo dobro za kosu, da je to kao neki vid zaštite, njege, dlake i tako dalje, ali super dođe i kao jedan vid ispravljanja jer kasnije sušenje, feniranje bude baš olakšano. Tako da ja iskreno volim ovaj tretman, snimit ću koliko budem mogla. Svakako se javim poslije sa update-om, da vidite kakva mi je kosa i to. By the way, stigla mi je Irma Kohel farbica, to ću kasnije da vam pokažem. Ovo je samo jedan dio nje, kasnije će biti poseban unboxing za to. Idem da ne kasnim, pa se čujemo kasnije. Aha, evo super, taman, pauza. Thank you.
odrađen tretman, to jest keratin. Ošižala sam se mnogo. Nakon keratina se kosa pegla, pa malo izgledam ovako oslijepljena. 3 dana nema pranja, nema vezanja i nema vraćanja iza uha, mada mislim da ću to da prekršim odmah. Pogotovo zato što Jayla večeras ima nas, znači ja moram nekako napraviti kosu da ne izgleda ako da sam pokisla, jer ja inače ne peglam baš ovako jako kosu, volim da mi ima volumena, a ovo je proces koji mora da se odradi u toku keratina. Uglavnom ja da čekam da je operem prvi put nakon ovog, pa ćemo onda da vidimo kako zapravo taj keratin izgleda. It's proba time! Sound check! Da. Hajde. Hajde da vidimo se i snimiti Jacksonom frizurcu. Nije Jacksonom frizurca životno ne snimiti. Pa dobro, pa lako. Biće. Ali priprema je bit. Bez ovog. Samo maš, samo maš. Pa dobro, možeš. Ne, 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 vidiš. Da, baš je slatko. Pojedin taj da se vidi nije na kosa što više. Ovo je dođe ako šal na kosa. Da, veliko je. Jest, jest, jest. Slatko je bez. Da, ovo je, to si meni stavljala za vjenčanje. Onaj, da ti zagladi. Eto ga gotovo. Eto ga, snijeg. Suša živela. Turu. Cutie pie. Later that night. Zadnja kamera 05, evo ja, ja pa sam. Evo krenuli smo sve kad svadbu. Da, ja sam ispomoć danas, da. U crnom. I ja isto, crte evo mi smo krenuli, evo ja idem ispati dželo, da je otvratim, da je uveden, ja to krenem se kako treba. To nam je tradicionalno, mene Dina dovodi na nastup u staru. Češ da je uzneš pod ruku? Zbi da se ne bi sad provalio ovdje. Sad bio dobar, jedan fail ovdje, dok snimam, ne daj Bože. Ona, ništa ljudi, idemo. Ona, idemo, pa se gledamo. Aj, ča. Ja mam inko
se dosje nekada. I dao mi joj srce svoje. Stigli smo kući, koliko je sati, 3:30, stigli smo oko 3 otprilike, završen nastup, bilo nam je predivno, vidjeli ste ove snimke prethodne, išli smo izvesti našeg malog cuka i sada je vrijeme za kupanje i spavanac, tačnije tuširanje, moja kosa će na pranje tek za 3 dana. To je to, idemo na spavanac. Ovo su šiške oprane sada i mokre su. Čite fen da osušiš kosu. The next day. Sam bacio oko na lopticu. Ne moraš ti ne remeti ništa, sam ti spavaj. Ja sam došla samo da te ljubim jedno. Kažem dobro jutro za vlog. Ćao. Hello, hello. Okay. Mama i ja pijemo kaficu, dok Jayla sprema svoje stvari, nažalost oni me danas napuštaju i idu za Sarajevo. Ja ostajem sama do večeras, s obzirom na to da je Dino također na vjenčanju, znači nije u Mostaru. Tako da ću sada njih da ispratim, otićemo malo do kuće da vidi dokle su radovi, šta se tamo dešava. I eto, javit ćemo se valjda negdje usputa. Volim kad me mazi. Eh, ljudi moji, ispratila sam mamu i Jaylu i upravo sam se vratila kući, to jest u stan. I sada hoću vam pokažem nekoliko novogodišnjih poklona koje sam dobila. Prva na redu moram, jer sam oduševljena, jeste Irma Kohel ova malo veća torba. Ima dva ova kažića za nošenje, ovaj malo duži i kraći za nositi u ruci. Boja, materijal, znači ja imam već par njenih torbica i ono, otprilike ne nosim ni jednu drugu. Ono što je jako zanimljivo što se ove torbice tiče jeste da unutra ima i drugu. To je ova manja verzija. Ovu sam već nosila, vidite da je puna. Znači, toliko je lijepa. Često ste me pitali za onu bež torbicu i maslinasto zelenu, to je također Irma Kohel, tako da znate. Ovo je njen logo. U ovu torbicu poprilično je uska, ali sam ja uspjela dosta stvari tu ubaciti. Novčanik, parfem, sjaj za usne i tako to. I to je jedna i ona ide u ovu drugu. Znači, koliko je cool. A trebala mi je ovako neka malo veća da mogu nositi i laptop. Ovu nisam otpakovala dok vam nisam pokazala. Zatim unutra ima ovaj njen logo. Ovaj put je na nekoj daščici, znači jako cool. Tako da ko nije inače upratio Irmin rad, možete da pogledate. Oduševit ćete se, sigurna sam. A ja čekam da nosim svoju torbicu novu. To je to. Znači, to bi bio prvi poklončić. Idemo dalje. Znači, od Nutrino Lava paketić. Ova njihova...
tu je porukica, draga Lela, praznici nas inspirišu da nakratko zastanemo i prisjetimo se svih predivnih momenata u ovoj godini. Hvala što ste ove godine učinila da naš Nutrino Lab bude jedan od najvoljenijih proizvoda u 2023. godini. I tako dalje. Da, Nutrino Lab je definitivno jedan od mojih omiljenih. Ovo kako je izašlo, jako često puta to jedem, jako često puta. Tu su još i druga dva okusa i ovi snekovi. Hvala Nutrinu. I za kraj sam ostavila ovaj paketić koji još uvijek nisam otvorila, a dobila sam ga od moje drage ekipe iz Bingo BH. Tako da ćemo sve skupa ovdje da otvorimo ovaj paketić, čak ga nisam ni na Instagram pokazala. Znači YouTube u ovom slučaju ima prednost. Dobro, nije jako zapakovano. Oj, preslatko! Prvo čestitka. Draga Lela, neka ti nova godina donese bezbroj razloga za slavlje, osmijeha koji sežu od uha do uha i trenutke koji se pamte. Sretna 2024. godina, tvoj Bingo. Hvala i vama sretna nova godina. Pogledajte što sam dobila. Ovo je Bade mantil. I pokućnica. Pa oni ko da znaju, mislim vjerovatno znaju da se kućim, pa mi trebaju pokućnice, logično. Jedva čekam ovo da nosim, koliko je meden. Tako da, hvala Bingu na ovom malom znaku pažnje, baš sam se iznenadila. I to je to, ljudi, što se toga tiče. Ja vas sada napuštam, odjavljam ovaj video, nadam se da je bilo nekog zanimljivog sadržaja u njemu, da ste uživali i vidimo se, ja se nadam, još barem jednom do kraja ove godine. Eto. Ljudi, sorkač, zaboravila sam najslađiji poklon novogodišnji koji sam dobila, a to je od mame. Paketić! Ne mogu! Mama je nama nastavila da kupuje paketiće kad smo porasle. Eto, da se ne prekida ona tradicija, ova decembarska, za svaki vlog nešto slatko, tako da...